proteklih desetak godina jedna od najvećih manifestacija kulture u Lajkovcu jesu Dani Lajkovca koji počinju upravo tokom ovog vikenda. Kako je Lajkovac nadomak Valjeva i veliki broj Valjevaca se upravo ovih dana nađe u ovom mestu povodom ove manifestacije, od moje gošće Suzane Žugić, direktorke kulturnog centra Hadži Ruvim u Lajkovcu, saznaćemo šta će sve biti organizovano tokom ovih dana i šta ne treba da propustite, bez obzira što ste u Valjevu, rekoh, Lajkovac nam je tu nadomak. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, ja rekoh, ovih dana se organizuju, dakle, Dani Lajkovca, međutim, manifestacija je počela već nešto ranije, je li tako? Pa evo, najbolje nam vi to opširnije malo kažete koju reč o Danima Lajkovca. Tako je. Dobro jutro vama i vašim gledaocima ponovo i hvala vam što ste me pozvali da predstavimo šta to Lajkovčani rade tokom jula meseca. Naime, čitav jul je posvećen ovoj manifestaciji Dani Lajkovca koja se završava 30. jula proslavom Ognjene Marije, to je Gradske slave. Turistička organizacija Lajkovca, Gradska biblioteka i Kulturni centar, evo, kako rekao ste, već 10 godina uzimaju učešće u organizovanju različitih programa i na taj način se trudimo da okupimo sve zainteresovane od 7 do 77 i da zadovoljimo ukuse svih Lajkovčana, ali i onih koji nam dođu u goste tokom jula. Evo, prethodnih dana turistička organizacija organizovala jednu manifestaciju koja traje već par godina istog zapad Lajkovačkom prugom. Naravno, u saradnji sa kolegama iz Valjeva predstavila zbirku iz Anina, posvetila Vodenicama, ugostila goste iz Rusije, a Gradska biblioteka posvetila dane lepom pisanju, odnosno danima kaligrafije, okupljanju dece koja se bave lepim pisanjem i sinoć u Ćelijama predstavila knjigu Putnikova ciglana Radovana Beli-Markovića. A ovi posljednji dani uglavnom su rezervisani za programe Kulturnog centra, tako da mi već evo od večeras pa do 30. jula svake večeri priređujemo neke programe koji će zadovoljiti različite ukuse, a oni koji dođu večeras u saradnji sa PSD Ćirom u Galeriji Kulturnog centra bit će organizovana jedna zanimljiva izložba, fotografija sa svih akcija koje su, planinarskih akcija koje su oni organizovali od kraja 2015. do evo jula 2016. godine. Također negujemo amaterizam i evo već sutra u 20 sati u saradnji sa predškolskom ustanovom Leptirić na Gradskom trgu i Kulturni centar Hadži Ruvim, to je folklorni ansambl Hadži Ruvim, će izvesti jedan zanimljiv koncert gde ćemo okupiti i dečji ansambl i pripremni i prvi ansambl Kuda, ali i naši klinci iz predškolske ustanove će predstaviti neke svoje tačke koje su osmislili, sa kojima su pobedili širom Srbije na različitim festivalima, pa će i oni ljubitelji takve jedne vrste svega onoga što naša deca rade imati prilike da vide na Gradskom trgu. U ponedeljak u saradnji sa amaterskim pozorištem Raša Plaović iz Uba bit će izvedena jedna zanimljiva pozorišna predstava u 20.30 u sali bioskopa Kulturnog centra Portret. Drago mi je što su kolegi iz Uba se rado odazvale, jer nama je negde cilj da proširimo, kao što sam danas došla kod vas, da proširimo saradnju na sve ove kulturne centre koji jesu u okviru Kolubarskog okruga, pa i Lazarevca koji je nama jako blizak, i tako da razmenjujemo programe, što smo evo ovom prilikom i učinili. U utorak 26. jula u 20.30 u velikoj sali opštine Lajkovac mešoviti hor Hadži Ruvim će održati svoj tradicionalni koncert u okviru ove manifestacije, a već od srede se malo upuštam u ozbiljnije programe. Naime, jedno kabaretsko veče Tanje Bošković i Rade Marjanovića u velikoj sali opštine Lajkovac u 20.30. Pozorište na Terazijama ovaj kabare je postavilo pre 7-8 godina i on dan danas nije izgubio na popularnosti, tako da dobra stara vremena izgleda da se svima sviđaju. 28. takođe u 20.30. u velikoj sali opštine Lajkovac, braća Teofilović će održati drugi po redu koncert u Lajkovcu. Prvi put je izazvao veliko interesovanje i zbog toga što pojedina publika nije bila u mogućnosti da ih vidi i čuje. Evo ponovo za sve one koji su ljubitelji akapelo pevanja,
ovaj jedan specifičan koncert koji je poznat i u Evropi i u svetu, znači oni jesu negde prepoznatljivi. E već 29. na gradskom trgu Viva Voxi u 21:30 održat će koncert za sve one koji ih nisu imali prilike videti ili ih žele videti i čuti ponovo. I 30. kulminacija čitave manifestacije je u 22. koncert Tropico Benda. Trudimo se da, evo, poslednjih 10 godina zadovoljimo ukuse svih Lajkovčana, a ono što je nama posebno drago, da veliki broj ljudi iz okruženja, odnosno iz nama susednih opština, vrlo rado dolaze da pogledaju naš program. E, to sam htjela da vas pitam. Pominjete Lajkovčane, Lajkovčane, ali ja mislim da imate veliki broj gostiju i sa strane. Dolaze li Valjevci, evo da nas možda taj broj gosti zanima, dolaze li Valjevci na ove koncerte i koliko zaživi uopšte Lajkovac u toku ovog meseca, ali posebno ovih dana kada su najzanimljivija dešavanja? Pa, tokom jula meseca uvek se trudimo da napravimo takav program koji privuče pažnju, evo, i Valjevaca, ne samo Lajkovčana, Ubljana ili Lazarevčana. Da, koji dolaze. Ali ono što je meni posebno drago, na naše programe dolaze ljudi i susednih opština. Znam i neke poznanike iz Valjeva koji vrlo često dođu, naročito zbog toga što naši programi jesu besplatni. I mi kao ustanova se trudimo da približimo kulturu ljudima. Znamo, u ovo vreme besparice nije baš zgodno odvojiti 1000 dinara za pozorišnu predstavu, sesti u auto, doći, otići u Beograd ili doći u Valjevo. E, zbog toga se trudimo da svi naši programi budu besplatni i zahvaljujući našem osnivaču opštine Lajkovac još uvek to uspevamo da postignemo i da ljudima donesemo kulturu, što bi se reklo, na noge. Na dlanu. Dakle, i pozorišna predstava i Viva Vox i koncert Tropico Benda, ali tako, i Braća Teofilović, sve je to besplatno. Sve je besplatno. Verujem, sve što smo pomenuli zaista su velika imena i svako bi rado da pogleda i da čuje. Verujem sad ko bude imao vremena i ko šta izabere. Dakle, sve je besplatno. Sve je besplatno. Koliko je to koštalo onda opštinu Lajkovac? Koncerti, mislim, čitav program je određen programskim budžetom na početku fiskalne godine, tako da mi smo ove godine odvojili oko 1.600.000 dinara za sva dešavanja koja imamo. Naravno, nisu samo tu koncerti, tu su i troškovi koji su prateći od zakupa opreme, bine. Negde se trudimo da tokom godine jeftinijim programima držimo kontinuitet, a da programi ovog tipa, znači da najveći novac bude upravo odvojen za ovakvu vrstu programa koje organizujemo u julu. S obzirom eto da se odvajaju solidna sredstva za organizovanje ovakvih dana, uključena je i turistička organizacija, koliko ovi dani utiču recimo na razvoj turizma? S obzirom eto da su, da kažemo, od srede ili tako, četvrtka, interesantna dešavanja, da li se trudite možda da promovišete dane nešto šire u Srbiji, pa da bude gostiju sa strane, pa da to budu popunjeni i možda neki hotelski kapaciteti ili ste skoncentrisani uglavnom na ovaj naš okrug? Uglavnom smo skoncentrisani na ovaj naš okrug. Jedine goste koje smo imali i koji su nam tradicionalni, to su gosti iz Rusije koji dolaze i upravo na ovu manifestaciju Istok Zapad Lajkovačkom prugom, jer kolega Milutin Ranković to vrlo dobro radi. On negde predstavlja Lajkovac svojim aktivnostima i u svetu. Skoro su gostovali u Parizu, ali se nadam da će upravo i to zaživeti. Ono što do Lajkovcu nedostaje jesu ti hotelski kapaciteti i uvek se nekako ograničavamo. Možda nam je malo i sporno da pozovemo neki veliki broj ljudi jer nemamo gde da ih smestimo, ali verujem da i prolaskom ovog autoputa će se nešto promeniti kada je Lajkovac u pitanju. Mi jesmo negde imali tu priliku s početka 20. veka kao železnički čvor da napravimo jedno mesto koje će biti atraktivno za turiste, ali valjda ćemo tu priliku iskoristiti sada. Da ne bude samo da je Lajkovac mesto gde se skrene levo od Albukerkija. Da, evo, dakle, mogu da slede bolji dani za Lajkovac. Naravno,
nisu loši ni ovi, ali uvek može bolje. Slede, recimo, i tešnjarske večeri. Da li možda sa nekim svojim programima učestvujete, s obzirom da ste pomenuli neku saradnju, učestvujete li možda na tešnjarskim večerima? Evo da pozovemo i Lajkovčane. Za neki dan je to i kod nas. Naravno. Prethodnih godina Mešoviti hor Kulturnog centra je učestvovao na tešnjarskim večerima i mi se vrlo rado odazivamo pozivima kulturnih centara, ne samo iz Kolubarskog okruga, već i širi Srbije, kada traže naše usluge, usluge naših sekcija. Mi smo jedan od redkih kulturnih centara koji neguju amaterizam na ovakav način. U okviru Kulturnog centra rade tri sekcije. To je Mešoviti hor Hadži Ruvim pod vođstvom magistra Uroša Stepanovića i Kulturno-umetničko društvo Hadži Ruvim, ali se trudimo da i naše likovne umetnike predstavimo na adekvatan način kroz sekciju, umetničku sekciju koju uglavnom predstavljaju naivci. Oni učestvuju na likovnim kolonijama u saradnju istoričara umetnosti sa kojima već godinama radimo. Ono što nama jeste bitno da promovišemo Lajkovac na ovakav način i ono što nam je do sada i polazilo za rukom kada su ove sekcije u pitanju, da Lajkovac i Lajkovčane jesmo promovisali ne samo u Srbiji, već i u inostranstvu, nastupima na festivalima folklora ili nastupima hora po pozivu iz okruženja. Mi ćemo se svakako rado odazvati Centru za kulturu iz Valjeva ako bi program Kulturnog centra Lajkovac za njih bio atraktivan i zanimljiv. Dobro, ako se ostvari saradnja, dakle ostvari, rado ćemo vas svi i pratiti i gledati, ali možda pre nego što ponovimo još jednom da bi ostalo onako zapamćeno šta se to dešava naredne sedmice, da nam kažete šta je to što možda Kulturni centar Hadži Ruvim nakon ovih dana još planira i organizuje do kraja leta. Godine. Ili godine. Evo, šta je to što ne bi trebalo da propustimo i čisto da imamo u vidu? Tokom avgusta meseca mi uglavnom nemamo program tipa pozorišta, zato što pozorišna sezona je, jel te, završena. Ali ono što nam je cilj da ove godine pokrenemo u Lajkovačkoj opštini je da približimo neka dešavanja i seoskim sredinama. Prošle godine uz pomoć lokalne samouprave smo kupili ulični bioskop, da ono što Beograđani već imaju prilike posljednjih godinu dana da uživaju, znači na projekcijama na otvorenom, će imati prilike i Lajkovčani u samom Lajkovcu, ali zahvaljujući zaposlenim u kulturnom centru koji imaju sluha za tako nešto. Svakog radnog dana će ulični bioskop sa projekcijama filmova u avgustu mesecu ići po selima Lajkovačke opštine. Tako da, deca i svi oni koji su ljubitelji filma i koji uglavnom nekako avgust mesec provode u letnje večeri, znači na otvorenom, će imati da takođe besplatno uživaju u filmskim projekcijama. Septembar mesec, naravno, sa početkom pozorišne sezone mi ćemo prilagoditi aktuelnim programima koji budu bili na repertoaru beogradskih pozorišta i oni uglavnom budu vrlo rado naši gosti. Ostvarili smo saradnju sa Akademijom 28, koji uvek tradicionalno već evo dve godine svoje predpremijere imaju u Lajkovcu i ono čime možemo da se pohvalimo da smo mi ove godine, evo, za prvih 5 meseci, 4 beogradske predpremijere imali u Lajkovcu. Kolege iz Akademije 28 vrlo često kažu, kad krenemo iz Lajkovca, nama dobro pođe. E, tako da ćemo to nastaviti do kraja godine. Naravno, odmah u septembru mesecu mogu da najavim promociju nove knjige Luke Mičete, što je već ugovoreno, i naravno, tokom avgusta meseca čitav program će biti koncipiran do decembra, jer se nekako i trudi da sa početkom kvartala mi imamo program za 3 meseca koji se uvek nađe na našem sajtu www.kclajkovac.rs ili na našoj Facebook stranici, pa svi oni koji bi želeli da dođu i pogledaju naše programe mogu da se obaveste na ova 2 mesta i naravno na sajtu opštine Lajkovac. Trudimo se da sve naše korisnike adekvatno obaveštavamo o tome što mi radimo, da li je to plakatiranje, evo internet strane, ali ono što smo novo uveli je i slanje SMS poruka i eto, to nam je negde i pomoglo da broj SMS poruka građanima Lajkovca svakog značnih dana kada postoji program, oni dobiju opomenu da Kulturni centar organizuje. Koliko je to SMS poruka? Pa to je dosta SMS poruka, ali verujte da se isplati, zato što mi se dešavalo da me na ulici, ako se desi da 15 dana nema nikakvog dešavanja, oni me sve ti kažu, ne stižu poruke, ima li šta?
I ima li efekata, prate li, dolaze? Ima, dolaze. Znači, dobar vid reklame. Dobar je to vid reklame. Čak se dešava da dobijemo i odgovor, ne možemo da dođemo večeras. Tako da, trudimo se da okupimo upravo ono što sam i malo pre rekla od 7 do 77, da zadovoljimo sve ukuse, trudimo se da budemo dobri domaćini, jer kulturni centar postoji zbog građana Lajkovca i svih onih koji vole da pogledaju kvalitetan program, a ne da bismo samo postojali na papiru. Koji bi to broj bio možda posetilaca, ajde kažemo, za ove naredne koncerte i pozorišne? Ja očekujem za ova prva dva programa koje sam najavila, Tanju Bošković i Rada Marjanovića i braću Teofilović, da u velikoj sali opštine stane negde oko 150 ljudi i velika sala uvek bude puna. A za, naravno, Viva Voxe i za Tropico Band očekujem pun trg. Za poslednje 4 godine, koliko ja pratim i radim u kulturnom centru, to je otprilike oko 5000 ljudi se skupi na trgu. Kao što smo prošle godine okupili toliki broj ljudi kad je gostovao Hari Matahari, jer trudimo se da tim nekim aktuelnim imenima koja su poznata na ovom našem zvezdanom nebu estradnom negde privučemo sve uzraste, ali i da zadovoljimo ukuse u okviru tog jednog koncerta. Da, evo i ove godine su sve poznata, ali i kvalitetna imena. Verujem da je to zahvaljujući entuzijazmu i radu tima, ne samo kulturnog centra, već naravno, čitavo ovaj opštine Lajkovac i naravno ja se zahvaljujem, prvenstveno ću se zahvaliti kolegama iz kulturnog centra, bez čije pomoći ja sve ovo ne bih mogla da organizujem i naravno kolegama iz turističke organizacije i gradske biblioteke, jer za razliku niko od nas nije sujetan, sednemo, dogovorimo se kad naravno koga dovodimo, sa programima se ne preklapamo, tako da zadovoljavamo upravo taj kontinuitet kada su neka zanimljiva dešavanja u Lajkovcu u pitanju. Evo, ja bih voljela sad na samom kraju samo da još jednom naglasimo, pošto verujem da je za Valjevce interesantno ta pozorišna predstava, Teofilovići, Viva Vox i Kabare, Dobra stara vremena. Da, da, evo, još jednom ponovite, dakle, koji dan, ukoliko sati? Svi programi od ponedeljka do petka su 20:30. Dakle, Portret, tako je, amatersko pozorište Raša Plaović iz Uba, sala Bioskopa kulturnog centra u ponedeljak 25. u 20:30. Dakle, ponedeljak. Tako je. 26. u velikoj sali opštine Lajkovac, to je utorak. Utorak. U 20:30 koncert mešovitog hora Hadži Ruvim. Evo, ja se ovom prilikom zahvaljujem našoj koleginici Angelini Lukić iz Centra za kulturu Valjevo, koja uvek vodi programe kada je mešoviti hor u pitanju. Znači, velika sala opštine Lajkovac u 20:30 utorak 26. 27. 20:30 Dobra stara vremena, Kabare, Tanje Bošković i Rade Marjanović, tako i u sredu. U četvrtak braća Teofilović, velika sala opštine Lajkovac 20:30, četvrtak gradski trg 21:30, Viva Voxi i subota 30. Pardon, u 22 Tropico Band. Hvala vam najlepše na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala i vam. Evo, nadam se da smo naše Valjevce obavestili na vreme da isplaniraju svoje slobodno vreme kako bi mogli da posete Lajkovac. Ako su najavili lepo vreme, da. Eto, mogu malo, 29 km ka severu. A mi vam uzvraćamo poziv za naše tešnjarske večeri koje počinju 6. avgusta. Mi ćemo se svakako odazvati. Hvala vam najljepše. Hvala i vam.